Ti si se odlučila za džudo. Da. Čvrsto. Više nema nazad. Ne. Sigurno. Uporna. 12 godina, to je koji razred? Ja idem u 6. razred. 6. Koja škola? Vuk Karadžić. U Karadžić. Kada smo se sa trenerom dogovarali za razgovor, on mi je rekao da moraš da se spremaš, imala si pismeništa, imala si neke obaveze danas. Da, uglavnom imam stalno ispitivanja, testove, pismene zadatke, ipak je to 6. razred i teško je. Neću te pitam, odličan si đak. Jeste. Suvišno pitanje. Obično devojčice, dečaci biraju neke druge sportove u startu. Te ne znam, rukomet, košarka, sad i devojčice igraju fudbal. Zašto ti u džudo? Pa, kao malo ja sam trenirala gimnastiku i to se smatralo u ženski sport, ali sada to uopšte nije bitno i svako ima pravo da odabere bilo koji sport koji on želi i shvatila sam da se ne uklapam baš u gimnastiku, da to nije sport za mene i onda sam otišla ovim putem i odlučila sam pre nekih 6 godina da treniram džudo. A ko je bio tvoj sagovornik, odnosno konsultant? Gde da kreneš? Mama, tata, koga imaš? Mama, to je definitivno. Uvek mama. Da. Zašto vi, kamo je mama jedna? Zašto vi mame uvek odlučujete šta će deca? Tate, nemojte se ljutiti. Znači, mama odlučila. Pa, ona me je samo pitala i ja sam se odmah složila. Prvi trening je bio stvarno jedan lep trening. Evo, gledaj kako je lepo, interesantno. Tako, da. To je jednostavno nešto što ja baš volim i čini me zadovoljnim. Sad imaš 12 godina. Kad si počela? Pa, početnik, još sam početnik, mada već usavršila dosta tehnika, ali, na primer, kada sam počela da treniram džudo... A kad je to bilo? Ne sećam se tačno godine, pre 6 godina, bilo je pre 6 godina. Pre 6 godina. Tek si bila krenula ili se pripremala za školu? Tad sam se pripremala za školu. U tvojoj porodici, ali ima sportista? Je se neko bavio sportom? Pa ovako, generalno sportom i ne baš, mada tu je naravno trčanje, biciklizam, ali ovako generalno neki sport, ne, jedina sam ja. Jel imaš brata, sestra? Da, imam mlađu sestru i ona je ove godine počela da ide u prvi raz. Hoće li ona sa tobom ovde ili? Da, ona trenira džudo, ali još nije baš usavršila sve i ne zna da li će se opredeliti za dalje džudo ili nešto. Evo je medalja, kamo podigne da je vidimo. To je samo jedna od mnogih. Da, ukupno imam 33 medalje i bila sam na 16, 17, pa i do 20 takmičenja i uglavnom na svakom dobro prođem. A reci mi, je li ovo tvoj najveći uspeh do sada? Da, definitivno. Ovo je drugo državno na koje sam otišla, a na prošlom sam osvojila 7. mesto. Tako da od 7. na 2. mesto je zapravo baš Bravo. Veliki skok. Treniraš stalno? Treniraš jako? Da, treniram uglavnom... Nemaš minus na treninzima? Pa baš radi neophodno i da. Ne dođem. Ali moramo da... U principu to je deo tvog detinjstva. Da, je tako? Mislim, mi moramo da nađemo balans između tog jakog i snažnog treninga i između onog opuštenog kao što je ovaj. Ali naravno, kada se tu nađe ta ravnoteža, sve to ide glatko i zato možemo i da ostvarimo ovakve uspehe. Do sad imaš dosta takmičenja. Da. Imaš. To su putovanja, to je interesantno, druženje sa drugima. Prelepo iskustvo i stalno putujemo. Obišla sam i Bugarsku i Makedoniju i bila sam skoro širom cele Srbije i to je stvarno jedno prelepo iskustvo. Sport je jako bitan, ajmo sad malo da zovemo tvoje drugarice i drugove. Sport je bitan, sport vaspitava, pronalaziš drugove, drugarice, da. Zdrava si. Sklapamo prijateljstvo. Jel' tako? Ajde, o tome mi malo priča. Pa, kad sam počela da treniram džudo, upoznala sam mnogo dobrih ljudi i u mom srcu je bilo jako lepo i veselo, ali i toplo, jer ta prijateljstva nekako još su me više ohrabljivala da nastavim da treniram džudo. Ta putovanja nekako, stvarno jedno lepo iskustvo. Tu su kontakti kad odete, ponekad da. I suze, rastanci. Pa da, uglavnom, sve lepe reči koje su mi bile upućene, nikada neću zaboraviti tokom tih takmičenja. Ta napetost na takmičenjima, jednostavno, to se ne zaboravlja tako lako. Šampioni,
imao je svoj cilj. Tvoj cilj je? Ja sam malo pre rekao, možda sam pogodio neke od tvojih ciljeva. Pa tako je, moj cilj, pre svega ovo je bio jedan od mojih ciljeva, da osvojim bar bilo koje odličije na državnom prvenstvu. Da ti to bude snaga, podstrek. Ali nadalje želim da osvojim i da odem pre svega, da učestvujem na svetskom prvenstvu nekada. Dobro, da li imaš skoro neko drugo takmičenje? Sledeće nedelje idemo u Aleksandrovac po drugi put i odmah iz Aleksandrovca idemo u Makedoniju. Bravo. U školi nemaš problema? Ne, nikakvih problema. Omogućavaju ti da treniraš? Da. Dobro mi je. Čestitam ti. Uvek kada budu neke medalje, vidjet ćemo se. Zovi. Zovi mlade da se bave sportom. To je jako lepo, to je mnogo važno. Da odbace čak i ti telefoni, ajde ovi stariji, cigarete, ne daj Bože ono drugo sve. U sportu je zdravlje. Da, fizička disciplina je izuzetno bitna, a pogotovo za decu. Sunce moje, evo ti ruk. Samo napred, srećno. Hvala. Ćao.